Rock muzičar, pevač i tekstopisac Bora Đorđević preminuo je u 72. godini. Bora Đorđević nije izdržao najvažniju životnu bitku. Preminuo je u bolnici u Ljubljani nakon teške upale pluća. Srbija je time izgubila jednog od svojih najdarovitijih i najvoljenijih umetnika. Ostaće upamćen kao jedan od najplodonosnijih stvaralaca rock muzike i tvorac nekih od najvećih hitova na ovim prostorima. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Večeras se zabavljaju muzike i muzičari koji ne piju, koji samo... Ne piju ništa, ne puše, nema drugih poroka, ne duvaju ništa. A što kaže ona tvoja pesma, Gradi pun magaraca, takozvanih paparaca, što kažu ovi neki Google novinari, čovjek koga ne treba posebno predstaviti, ovakvu legendu treba naravno uvijek posebno predstaviti, pola veke na bini, 45 godina od prvog albuma, 7 decenija, što kaže i grupa Bankije 7. Da, da, pa to sam za Žiku je napisao Bankije 7, a Žika umeđu vremenu napunio 80, sad ja Bankije 8. A... Te 5 godine, kad je bilo 65, evo, razlika je 5 godina, šta se umeđu vremenu promenilo? Šta se dogodilo, nadam se, lepo? Ne, lepo se dogodilo. Dobro, živim u Sloveniji sa ženom koju volim. Lepo je sve čisto, hvali mi Srbija, naravno. A onda kad dođem u Srbiju, malo mi napunim srce. I snimili smo novi album. Zvaće se Ljubav i smrti. Nadam se, večeras ćemo otpevati dve pesme sa tog novog albuma. Bili ste na američkoj turneji, spavao si u Teslinoj sobi, da li si se probudio pametniji? Ne, nisam, ali to je bila prethodna američka turneja, kad sam spavao u New Yorkeru, u tom hotelu, gde je Tesla zadnjih 10 godina živeo i tu je umro i tu mu je bila laboratorija. Nekad si pevao Cece, Jece i naravno Jay, sad Jala, Buba i naravno Autotune. Kako se boriti protiv tih pošasti savremene muzike? Ne može, nema tu borbe, to smo osuđeni na poraz. Oni imaju svoj TV kanal, o rock'n'rollu niko ne piše. Šta da poželimo sebi i aranđelovčanima u novoj julijanskoj godini? Ja jako volim aranđelovac. I drago me večeras da sviramo, poželit ću vam sreću novu godinu, naravno. Samo još jedna digresija, večeras gledam seriju Crno-beli svet i vojni orkestar u domu vojske, peva Komšić da bi bio zbog pregasa do okrilu. U trenutku kad ulazi kapetan, oni pevaju makedonsko devojče. Kaže, šta mislite vi šalabajzeri da ćete mene da preverete s tim rock'n'rollom? Ja ću da vas bijem, ako ne taj rocker. Dobro, to je jako lepo. Jako lepo da uđu u tu seriju. Naravno, bez gitare i bez Bore i riblje čorbe nema ništa. Biće sve u najboljom redu. Kontroverzan, ali sa beskrajnim talentom za pisanje pesama, prostim jezikom znao je da iskaže i najdublje emocije. Od bezobraznih i energičnih numera do nekih od najboljih balada napisanih na ovim prostorima. Sada je vreme, i kada dušu puno uči. Rock scena ovim je izgubila jednu od svojih najvećih legendi, pesnika, buntovnika i muzičara, čiji će domete po originalnosti i stilu retko ko premašiti. Evo, grad je prepun magaraca, takozvanih paparaca. Gde god vidiš magarčinu, pripali mu sa mačinu. Odlično. Pamtit ćemo Boru po pesmama koje su nas učile da mislimo svojom glavom, a i po tome kako je pokazao da nije lako biti buntovnik sa razlogom. Neće srećan i pogrešan, uspešan i neuspešan, nesrećan i neutešan, smešan, grešan i pogrešan. Smešan, grešan i pogrešan. Samog sebe ne poznajem, ja se kajem što još krajem, ja se bojim što postajem.
generacija koje su verovale da se svet menja stihom. Pesnik u duši, roker u svakom smislu te reči. Bora Đorđević je čovjek koji je dokazao da su gitara i oštar jezik najbolji prijatelji jednog rock'n'roll buntovnika. Čovjek koji nas je naučio da je najbolje da se smejemo i pevamo, jer plakanje neće promeniti ništa. Ćemo Boru po tome što je njegova muzika bila terapija. Za sve što nas muči, Bora je imao stih. Dvorana Park Aranđelovac, eto, čekamo večeras novu godinu i želimo dobrodošlicu Bori Đorđeviću. Danas, odnosno juče, sam slušao jedan interesantan razgovor u jednoj radnoj organizaciji. Kaže, razgovaraju dve koleginice. Pa gde ćemo za tu novu godinu? Eto, u Derosavi ima bik na ražnju, a u Aranđelovcu na Gradskom trgu riblja čorba. A onda kaže, batali, kaže, tog vola, ja obožavam riblju čorbu, ja prste poližem i to me tako dobro zasiti. Da, ovde je vona bini. Šalim se, naravno, bit će dobro. U formi smo. Mislim da nikad nismo bolje svirali, valjda smo naučili za ove 40 godine. Nešto. Znači, po starom srpskom običaju, Bore, za doček nove godine ide red petardi, pa red ruske salate, pa onda red vatrometa, pa red sarme, pa red riblje čorbe, pa red tesne kože. Kako je biti u koži Bore Đorđevića na dočeku 2018? Pa dobro, ne volim te petarde zbog pasa, psi se uznemire strašno. I o tome ćemo da pričamo. To. Da. Ja sve ostalo prihvatam sa zadovoljstvom. Šta ja znam, eto, dobro mi je, živim u Ljubljani, tamo je mnogo mirno, tamo vikend je pada samo jednom nedeljno, ovde kod nas svaki dan. I onda se uželim Srbije, naravno, i dođem sa velikim zadovoljstvom. Kad pomenu smo Ljubljanu, ja pre neko večer pričam sa našim eminentnim rock kritičarom Petrom Janjatovićem, eto, doći će nam Bora za neki dan, doček nove godine, imaš neku poruku za njega, Pera, ni pet, ni šest, kaže, samo reci Bori da sam bio za novu godinu u Ljubljani. Imaš li ti neki odgovor za Petra Janjatovića? On je bio u Ljubljani, mi smo bili u Beogradu i svirali smo ko zdravlje. Sve najbolje kritike su oko tog koncerta koji je bio u Beogradu za novu godinu, a Peri Janji posebno, našem dragom prijatelju, želim dobro zdravlje, pre svega. Inače, pre neki dan čitam stari rok iz 1987. i tamo na nekoj listi da bi opravdao poskupljenje tog časopisa ono vreme, Petar Janatović, sada mladi novinar, morao da napravi listu najboljih live albuma, gde se naravno, pored Ravno do dna, Ako se slobodne večerac, film u Kulušiću, našao i U ime naroda, legendarni koncerti iz Pionira 82. godine. Da, U ime naroda je jako dobar album. Znam da miksao sam ga. Lično, to šteta što tada nisu izdali kompletni koncerti na albumu, nego su morali da zaberemo desetak pesama koje su. Međutim, to jeste. To je album koji smatramo kao malte neko studijski, tako ga tretiramo, bar mi u bendu. Bilo je dosta živih albuma Riblje čorbe, jedan iz Zagreba je jako dobar isto. Mislim da je baš u Kulušiću bio sviran. A da ne govorimo novim i o divljim izdanjima i svemu i svačemu. Ali mnogi su zaista snimali u tom Kulušiću, to je bilo prestižno mesto, i grupa Film, i Dražen Vrtuljak se pojavljivo, i Čorba, EKV, kogod je držao do sebe snimao je upravo live album u Kulušiću, Zagrebačko. Da, žao mi što nema tih ljudi više, što nisu s nama, to je grad. Čovjek koji od muzike napravio poeziju, legenda koja je umela da kaže sve što mislimo, ali lepše i glasnije. Muzika.